Давай, давай. Gledajte što je ovo. Poslije kamenoreci ćemo valjati ko nemo patru. Gledajte. A neko raboti, a neko se greje na oga. A neko se greje na oga. Neko se greje na oga, gledajte. Gledajte tamo. Dva sata se grije prvo ploča. Tri sata mu brišeš. I dva sata mu iskantiraš i te mu namestiš. Za 8 sata je dobro. Pozdrav!